dobrodošli u Dental Plazu. Ja sam doktorka Ana Koreć. Na našoj klinici za lečenje kanala korena zuba koriste se najsavremeniji mašinski instrumenti, koji za razliku od klasičnih ručnih instrumenata doprinose većem uspehu u terapiji. Njihovom upotrebom postiže se bolje čišćenje inficiranih zidova kanala, kao i uspešna obrada jako zakrivljenih korenova zuba, zbog čega je i sama intervencija brža. Mi posjedujemo najsavremeniji rentgen aparat i apsolutno svaki zub prolazi detaljnu kontrolu u toku lečenja. Ukoliko se takva kontrola ne vrši, lekar ne može biti siguran u uspeh samog lečenja, niti može predvideti mogućnost nastanka komplikacija. Savremenim pristupom u lečenju smanjuje se broj poseta, skraćuje procedura, komfor je veći, a rezultat maksimalno uspešan. Dobrodošli u Dental Plazu.